Oglasila se Dalilina majka Emina Mujić progovorila nakon skandala, oplela po caru i Aleksu, a evo šta je poručila Dragojevićima. Nakon skandala koji je u Zadruzi 5 napravila Dalila Dragojević, oglasila se njena majka Emina Mujić. Emina je žestoko oplela po Filipu Caru i Aleksandri Nikolić i otkrila da se čula sa Dejanovom porodicom. Ne znam šta da kažem, a pogotovo na ono jutros. I sada evo šta se izdešavalo između Dalile i ovog nasilnika. Kad kažem nasilnika, sa punim pravom šta radi sa Dalilom i kako se iživljava nad njom. Štipa je, udara je ono hinjski. Pljuje je i vređa na najgori način. Ne bi me čudilo da ovo i snimak na kom žena priča sve šta i kako je on, šta je radio od djetinjstva pa do sada. Za njega je zatvor neizbežan i psihijatrija. Zatvorite tipa nakon svega ovog. Tužbe idu sa svih strana pa neka ga neko zaštiti od zakona. Poručila je Emina i nastavila. Nek cijeli svijet zna i čuje šta je on i šta je uradio svojim najbližnjim. A tako i ova fina Aleksandra koja hvata Dejana na emocije i suze. Deki, ne zna sa kim si imao posla. Ali sam ja lično Gordani poslala sve i da javi Dekiju da zna sa kim ima posla što se Goran ili David uraditi. Ne mora Deki nikad biti sa Dalilom, ali ja neću dozvoliti da Dekija neko povređuje nakon svega i koristi ga samo zarad realitija, rekla je Emina. Istinom i samo istinom treba svakog dotaći, a ne lažima koje plasiraju za Dalilu. Ne zato što je moje dete, ali sve one laži i za to da ima dete i saslušavajući vračare i propale pevačice poput Vesne Rivas i Maje Nikolić i još neki skroz nebitnih jer je njihovo prohujalo sa vihorom.